A vreme je da vam predstavimo i našeg gosta, Bojan Bilbija, urednik političke rubrike u listu Politika. Pre svega, evo, dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama i naša tema, odnosno i jutro smo uspeli sa našim sagovornicima prethodnim, pre svega da pričamo o ovom intervju koji je zaista od sinoć, sve oči su bile uprte, naravno i na pre svega dešavanja, odnosno na govore u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, ali i na intervju koji je američki novinar Tucker Carlson, dakle, uradio sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom. Različite, naravno, pitanja i odgovore predsjednik Rusije dao, ali jedan od, dakle, da kažem, bitnijih i onoga što je interesantno našoj javnosti je i to da je predsjednik Putin naglasio da su Sjedinjene Američke Države pre svega napadom na Jugoslaviju prekršile međunarodno pravo i na neki način otvorile tu Pandorinu kutiju. Kako vi komentarišete ovaj intervju koji je na neki način okarakterisan zaista intervjuom i veka, ali pre svega i izazvao ogromnu pažnju javnosti? Za manje od, čini mi se, 2 sata je bilo 4 miliona pregleda, a sada i više od 60. 60 miliona, da. Pa dobro, u pravu ste, svakako da je za nas ovde u Srbiji najvažniji događaj juče bio govor predsjednika Vučića u Savetu bezbednosti. Mislim da je to istorijski govor bio, još jedan istorijski govor. Mnogo istorije na ovim prostorima, mnogo konzumiramo istorije, pa tako i ovo. Dakle, mislim da je to nešto što će opredeliti dešavanja na ovom prostoru, to o čemu je predsjednik govorio u budućnosti. Dozvolite samo rečenicu i da kažem, zato što ću povežem na neki način te dve stvari. Dakle, ono što je predsjednik govorio, mislim da Srbija sada konačno preuzima inicijativu u tim procesima, nema više šta da čekamo. Kurti je pokazao da se njegovo ludilo neće zaustaviti, da neko njega mora da zaustavi. U ovom slučaju juče je to vrlo uspešno započeo predsjednik Vučić da ga zaustavlja, da ga obuzdava i mislim da smo na neki način dobili i neku vrstu ili simpatije ili podrške čak i onih zemalja koje su priznale svojevremeno Kosovo, jer svi vide sa kakvim ludilom se suočavamo, da taj čovjek želi da uništi jedan narod, odnosno Srbe, na Kosovo i Metohiji, i to mu svakako neće poći za rukom, ali mislim da mnogi prepoznaju ne samo tu njegovu zločinačku nameru, već i opasnost koju nosi za ceo ovaj region, pa na neki način i za Evropu, takva jedna ubilačka namera koju on ima, prosto ili da ti ljudi fizički nestanu, dakle da ih unište, nemaju šta da jedu, ili da odu odande, ali u svakom slučaju da nestanu. I mislim da je to prepoznato i predsjednik je juče zaista na pravi način započeo tu našu jednu novu strategiju, ako mogu tako kažem, gde mi sada direktno optužujemo Kurtija za te zločine. On je optužen juče od strane predsjednika za zločine, za pripremu zločina, ali već za zločinačko ponašanje sa ciljem da jedan narod nestane iz te pokrajine. I onda sada, to je, dakle, što se nas tiče, ubedljivo najvažniji događaj koji će tek imati daleko sežne implikacije. Ja se nadam i očekujem veoma pozitivno u smislu, ako išta tamo ima pozitivno, ali u smislu da konačno počnemo da suzbijamo tog nečoveka koji ni od čega ne preza da ostvari svoje ciljeve. A ovo je bio, rekao bih, najvažniji događaj dana, ovaj intervju, u svetu. Upravo tako. Sad, da li on baš u intervju veka ili nije, svakako da je izuzetno značajan i svakako da je svi o tome, ceo svet, danas i juče. Naročito što je urađen u ovom trenutku. I mislim da će još par dana svakako svi o tome samo da pričaju i da analiziraju te poruke koje je Putin odaslao. I kako ste vi zaista odmah u startu pravilno primetili, važna stvar, to je bilo ta agresija na Jugoslaviju iz 1999. godine, kada je Putin rekao da je tada i otvorena ta Pandorina kutija, da je tada prvi put prekršeno međunarodno pravo, pogažena povelja Ujedinjenih nacija i da je to bio trenutak, prelomni trenutak u odnosima između Rusije i Zapada, odnosno Amerike. Da je tada, do tada, važila neka ideja da su to novi saveznici, da će Vašington i Moskva možda jednog dana i u NATO zajedno da budu, u svakom slučaju će graditi jedan novi miroljubivi svet zasnovan nekim pozitivnim vrednostima na saradnji, na svetskoj globalnoj trgovini, razmeni intelektualnih vrednosti i svih drugih.
sa putovanjima, dakle da će sve biti onako kako je obećavano kada se raspadao Sovjetski savez. I da je tada Rusija prvi put ozbiljno shvatila, i tu je pomenuo tadašnji predsjednika Jeljcina, da je on shvatio i rekao taj čovjek nije glup. Oni sve dobro razumeju šta se desilo. Tada su Rusi prvi put ozbiljno shvatili da je to ipak neka vrsta prevare. Posle se ispostavilo da je to i bila ozbiljna prevara Rusije i ruskog naroda, jer oni su, kako je Putin rekao, dobrovoljno pristali na mnoge ustupke i teritorijalne, da rasformiraju Sovjetski savez i Varšavski pakt pre toga, dakle na mnoge ustupke, ne bili odobrovoljili Zapad, ne bili dokazali njihovu spremnost da budu partneri i saveznici. Kaže, tada je postalo jasno da toga nema ništa i da će zapravo da je NATO jedna agresivna organizacija koja se neće zaustaviti, neće stati dok ne dođe ne samo do samih granica Rusije, nego praktično, kako je rekao, i unutar granica Rusije, jer je on ukazivao koliko je novca i podrške davano teroristima i separatistima na Severnom Kavkazu. Tu se pre svega misli na Čečeniju, na čečenske teroriste, ali i na neke druge koji su bili u ovim ostalim republikama tu u tom regionu Kavkaza. I da su oni sponzorisali, naoružavali, tu je ključ, naoružavali teroriste unutar Rusije, Putin je otvoreno to rekao, a da se ruska država borila oružjem da suzbije taj terorizam. I tu se opet stvara jasna paralela sa našom situacijom, jer se to isto dešavalo i ne možemo to da ne znamo. I opet je ta jedna priča da neko se ne zaustavlja. Dakle, koliko god da se vi povlačite, da pravite ustupke, to se samo tumači kao vaša slabost, kao signal da vas još jače pritisnu. I sad bi pomalo se vratio opet na predsjednika Vučića. Mislim da ima i tekako veze. Predsjednik Vučić je sada, ali čekao je trenutak, dugo ga je čekao. Pre svega bili smo malo u defanzivi posle one tragedije u Banjskoj. Mi smo već bili krenuli jednu vrstu te diplomatske ofanzive, pa smo morali malo da se presaberemo posle zaista neprijatnih tih stvari koje su se dogodile. Ali sada ponovo, mislim, sa još većom odlučnošću i snagom je predsjednik ponovo krenuo da dokazuje pred svetskom zajednicom. Ne možete vi da ubedite Kurtijeve sponzore da ste vi u pravu, ali možete mnoge zemlje u svijetu koji nemaju interese nikakve, koje objektivno posmatraju šta se dešava, da im kažete da postoji jedan zločinački režim u jednoj lažnoj državi koji ne samo što je pogazio povelju Ujedinjenih nacija tim priznanjem, odnosno proglašenjem jednostranim nezavisnosti, već nastavlja da teroriše one koji bi morali da budu pod međunarodnom zaštitom KFOR-a, ali i Evropske unije, imajući u vidu sporazume koje smo potpisivali sa Briselom 2013. 15. godine. Predsjednik na sve to juče ukazao u jednom zaista fantastičnom govoru. I sad se vratimo ponovo na Putina i na Takera Karlsona. Putin je, pošto je sada rat u Ukrajini, užasan rat, koji užasno opterećuje, sada već pokazalo se, jer Putin je govorio, oni su mislili da će jako brzo da slome pre svega ekonomski Rusiju, a onda zatim i socijalno će krenuti pobune kad ljudi ostanu bez hrane, bez para, kad nas urušava sve unutra, da će se podići taj jedan socijalni nemir i da će oni da počiste praktično Putina i celu tu rusku državni vrh i naravno da će onda doći neke snage na vlast u Rusiji koje će biti lojalne Zapadu, koje će biti spremne da se odreknu svog suvereniteta, da se odreknu svojih nacionalnih interesa u korist zapadnih elita, pre svega Vašingtona. I tu bi također napravio jednu malu paralelu sa nama. Mi smo sličnu situaciju i ja se nadam samo da to nije baš tako, ali nažalost izgleda da jeste tako, videli i u situaciji sa Evropskim parlamentom, gde jedna grupa opoziciona, naših poslanika, narodnih, koji inače nisu hteli da polože zakletvu pred narodom tamo gde treba i pod zastavom Srbije, već su pred kamerama opozicionih medija polagali zakletvu, da je ta grupa išla u Evropski parlament baš juče, simbolično dok je predsjednik branio naše interese u Savetu bezbednosti, oni su išli kod Viole von Kramon, ogoljene lobiskinje nezavisnog Kosova, sedeli su sa njom, smeškali se, grlili se, tako je, i oni urgirali i tapšali, aplaudirali rezoluciju Evropskog parlamenta koja je direktno protiv Srbije, koji se traži nekakva međunarodna istraga od nas, dakle da mi savijemo glavu, da prekršimo sami svoj suverenitet. To je to najgore što od nas traže, ne oni da nam nešto nametnu. Znate, kad vam jači nešto nametne, vi pružite otpor, izgubite i kažete jači si, pobedio si, ali sam se ja časno borio. Ne, nego da mi sami dovedemo
te koji će da nam slome suverenite, da nas ponižavaju ovde i mi još da im aplaudiramo poput ovih naših opozicionara što su to juče radili. Putin, sad se vraćam na njega, on je video, on to i kaže, ja sam video u kojim pravcima se razvija naš odnos sa Amerikom i onda je pominjao i invaziju na Irak koju Amerika radila. On kaže, mi smo i tada prilično meko se ponašali na međunarodnoj areni. Nismo želeli da zaoštravamo i dalje smo pokušavali da tragamo za tim nekim rešenjima. I onda je, kaže, došla 2005. godina, obojena revolucija u Kijevu, prva ona, gde je Janukovič pobedio na izborima. Ali su došli stranci, Amerikanci, i rekli da to nije bila poštena pobjeda. Da li vas to podsjeća na nešto? I da mora da se ide u treći izborni krug. Pazite, treći izborni krug. To nigde u svetu ne postoji. To zaista nigde u svetu nikad nije. To je samo u Ukrajini tada jedno bilo. To naravno i u Ustavu ne postoji nigde. I, kaže, Janukovič je na to pristao i naravno da je izgubio. Jer što znači pristao si, priznao si da tu nešto nije bilo u redu sa tim izborima. Da li je bilo u redu ili nije, ne znam. Ali znam da je ta odluka doneta pod užasnom pretnjom i pritiskom na ulicama. Šatori su bili na ulicama Kijeva. Sećate se, i kod nas su neki šatori bili pre par nedelja. Dakle, to je taj prvi Majdan bio. I onda je on, kada je video da se tu okupilo 20, 30, 50 hiljada ljudi, koji su svi bili te prozapadne orijentacije, koji su zahtevali da Ukrajina postane pro-NATO politiku da vodi umjesto neutralne koju je tada vodila, sa predsjednikom Kučmom, koji je vešto balansirao između Zapada i Rusije, kaže, tada je već počelo to sa tim trećim izbornim krugom. Pa je onda došla 2014. godina, državni prevrat, nasilni, nasilnički prevrat, i tu nije zaboravio da pomene tri potpisa ministara spoljnih poslova Francuske, Nemačke i Poljske, koji su garantovali svojim potpisom da će tranzicija vlasti biti mirna i demokratska. Dakle, da će u roku od 3 ili 6 meseca, ne držite me za reč, mislim da je bilo reč o 3 meseca, da Janukovič podnese ostavku, ići će se na vanredne izbore na svim nivoima. I da će, dakle, narod da izabere. I Putin je rekao, nema šanse da bi Janukovič pobedio na tim izborima posle svega. To je bilo 2014. Onda u februaru, kad su bili one i žrtve veće sve, Majdan kada je onaj pravi, onaj najveći Majdan kada se dogodio, sa stotina mrtvih. I rekao je, nema šanse da bi pobedio. I on bi samo trebalo sačekati 3 meseca, pobedili bi na izborima. Sve bi bilo legalno i demokratski, uz potpise, garancije ova 3 ministara iz Evrope. Ali kaže, ne, kroz 2 dana su ga silom svrgnuli. I pita, zašto su to uradili? Da li su normalni? I napravili ilegalni prevrat. A zašto su to uradili? Mislim da je više nego jasno. Jer cilj je od početka i bio da se u Ukrajini državnost potpuno resetuje. Da nema nikakvog kontinuiteta vlasti, nego da odmah na vlast dođu ti banderisti ili kako da ih nazovemo, dakle, te najradikalnije snage, a ne da se polako menja vlast legalno, jer onda bi i ove proruske snage imale svoje predstavnike. Ovako su oni ih sve počistili. Oni su zabranili 9 ili 10 političkih stranaka u startu. Ne mislite u Srbiji da neko zabrani 10 političkih stranaka? Evo, recimo, baš ove što su išli u Evropski parlament, to se naravno nikad neće desiti, ali zamislite tu hipotezu. Naravno, da. I to su ove glavne stranke su zabranili, opozicione. Što možemo napravimo paralelu. Pa da li bi Brisel aplaudirao tome? Svakako ne bi. A ovde su aplaudirali. Zašto? Zato što te stranke bile proruske ili neutralne. U svakom slučaju nisu bile pro-NATO stranke. Sve koji su praktično nisu bile pro-NATO, ukinuli. I kaže, onda naravno je došlo do građanskog rata. Sad to sve Putin objašnjava ovome Carsonu. To je jako važno da američka javnost čuje sve to. Jer oni nikad nisu imali prilike da čuju čitavu tu genezu šta se tamo zapravo desilo. Oni misle, svi misle tako, zbog te sulude propagande koja se vodi. Vi ne možete da izađete da gledate ruske medije danas u Americi. Mogli ste pre nekoliko godina. Bilo je ono Russia Today na engleskom, to su ozbiljni projekti. To je ozbiljno finansirano. Velike medijske, tako je. A sad to više ne može. Sad to više ne može. Oni nemaju prilike da čuju bilo šta, ne samo Putina, nego bilo šta što dolazi iz Rusije, Belorusije i tih zemalja. To su i proizvode, čini mi se, ruske zabranili. I proizvode to su prvo zabranili, osim onih proizvoda koje njima trebaju. Neke imaju tamo dijamante uvoze, znači ono što oni tamo nemaju, neke retke metale. To nikad nisu zabranili. Uranijum to uvoze koliko god treba. Znate, pa to je sve jasno.
Međutim, evo, za kratko samo, sad je upravo stigla informacija da je za 9 sati ovaj intervju imao više od 70 miliona. Pa ide ka preko 100 miliona. Pregleda, da, verovatno će biti tako. E sad, Putin je u jednom trenutku naglasio da čak postoji mogućnost da Sjedinjene Američke Države i Rusija obnove komunikaciju, naglasivši, odnosno poručivši da je sa prethodnim američkim predsednikom imao bolje odnose. Tako i to je ključ. Prethodni predsednik je bio Trump, Donald Trump. Tu je ključ. Ovaj intervju se i obraća Trumpovim biračima. Na ove koji su uz Bajdena obraća se i njima, ali ne na taj način kao ovima, jer ovo je praktično, ako odbacimo sve te neke naslage, suštinski, strukturno, Trumpovo biračko telo je po nekim karakteristikama bazičnim veoma slično Putinovom. I Tucker Carlson je u jednom trenutku Putina nazvao, rekao je, vi ste lider jedne hrišćanske zemlje. To je muzika za uši Trumpovi birača. To su oni. Ali Putin mu je odgovorio na to. Jeste, ovde mi veoma držimo do tih hrišćanskih tradicija, ali do tradicije svih drugih velikih religija koje su zastupljene u našoj zemlji, jer svi građani, svi mi delimo iste vrednosti, sve religije. I to je, u našoj zemlji su to tradicije da sve religije i kulture žive zajedno u harmoniji. I onda je rekao jednu zaista zanimljivu stvar na kojoj bi se moglo zamisliti. On je rekao, znate, kod nas, kaže, u Americi, a pogotovo u Evropi, kad neko dođe, ne sa koje zemlje je pomenuo, da li je pomenuo Tunis, Alžir, kad neko dođe iz te zemlje u Francusku ili u Belgiju, on i dalje, njegova domovina je tamo Alžir i Tunis. A kaže, kod nas nije tako. Kod nas svi koji žive, oni su iz Rusije i oni svoju domovinu smatraju Rusiju, ma koje vere i nacije bili. To je jako zanimljivo jedno poređenje i time je, između ostalog, poručuju ovima na zapadu da Rusiju ne mogu tako lako iznutra da poruše. Zato što njeni građani zaista vole svoju zemlju. I to je činjenica. Sva istraživanja pokazuju da uopšte nebitno je sad neko musliman, hrišćanin, šta je, ima tamo i budista i raznih drugih. Svi oni Rusiju podjednako u procentima vole i podržavaju. To je jako zanimljiv fenomen. Dok u drugih zemljama nije tako. Pogledajte u Evropi, ne znam, islamsko stanovništvo, da li baš podjednako se odnosi dobro prema tim zemljama kao i ovi ostatak. Ali to je neka sad već druga ta sociološka analiza. Ali mnoge poruke koje je slao, slao je upravo Trumpovim biračima. I onda kaže, apropo ovoga što ste pitali, kaže da je moguć taj mir u Ukrajini, da je moguć dogovor sa Amerikom i samo je rekao da, a onda ga je ovaj novinar Tucker pitao, ali to bi bilo onda možda ponižavajuće rešenje za Zapad da Ukrajina pređe u vaše ruke potpuno, a on je rekao postoje mnogi načini da se to poniženje izbegne i da i Zapad i Amerika i svega toga izađu čista obraza. Neokaljana obraza, ali kaže na takvom rešenju, kompromisnom, se mora raditi. I prilike nagovestio da bi i on bio spreman da im pomogne da izađu Zapad čista obraza, bez ponižavanja i svega toga, a opet da interesi Rusije budu namireni i da to bude kompromis zapravo. I ta reč kompromis je ta nasušna reč koja nam fali i kod nas. Neki način ključna, da. Kod nas. Gde je taj kompromis ovde vezano za Kosovo i Metohiju? Pa nema ga. I mi isto govorimo, neophodan nam je kompromis. To govori i on. I to govori, što je jako važno, i Trump. On je rekao, za 24 sata bih rešio pitanje Ukrajine. Mislim da je Putin rekao da bi se to rešilo za nekoliko nedelja, ukoliko bi prestali da snabdevaju Zapad, Amerika, da snabdevaju Ukrajinu oružjem, da bi se to rešilo za nekoliko nedelja. I to je zapravo suština. Potrebno je takav lider na Zapadu, pre svega u Americi, koji bi imao tu dozu hrabrosti, koji se ne bi plašio, a Trump se sigurno ne bi toga plašio, koji za svoj rejting strepeo, jer bi možda i veći rejting dobio, ako bi to zaustavio, taj sukob, da to preseče, da kaže nema više uludog bacanja oružja, pre svega to oružje izaziva smrt, stotina hiljada ljudi u Ukrajini koje se šalje, ali i ne donosi nikakvu korist, jer je Putin i sam rekao da Rusiju neće pobediti i da je ne mogu vojno pobediti. Ali da će se, evo, da citiramo još jednom, pre ili kasnije Rusija i Ukrajina dogovoriti. Pa dobro, dogovorit će se pre svega, ja mislim, Rusija i Amerika na ovaj ili onaj način. Dogovorit će se, put je rekao da su Rusija i Ukrajina praktično to isti narod.
i da nema šta se dogovaraju, to je isti narod, nego on prilike to predstavio da su oni zarobljeni u tom pronatovskom, proameričkom režimu. On je to tako, otprilike, pronacističkom, profašističkom režimu i da on praktično oslobađa ruski narod u Ukrajini, ali i ukrajinski narod od tih koji su u tom ilegalnom državnom prevratu zauzeli vlast. I zaista vi kada pogledate, negde sam pročitao podatak, nisam, ne mogu čak da verujem da je to istina, ali izgleda da jeste, treba proveriti, da trećina vojnika u ukrajinskoj vojsci ima ruska prezimena, čisto ruska prezimena, a trećina vojnika u ruskoj vojsci ima ukrajinska prezimena. Jako zanimljivo. I zaista ima mnogo tih prezimena, to jeste isti narod. Sad, da li su, znate, evo i moje i vaše prezime su malo zapadna neka, zapadno-srpska prezimena, tako su i ovo, neka zapadno-ruska prezimena koja su vremenom izgubila te dodatke koje se vezuju direktno za ove istočne... A pre svega bratski narodi, što se kaže. Ma isti je to narod, ma jasno je, oni govore istim jezikom. I, dakle, suština je, i o tome je Putin govorio, da mora se zaustavi taj dotok oružja. I sad samo da zaključim... Da zaključim, mi nemamo više vremena, nažalost. Tako je, zaključim šta je zapravo glavna poruka, šta je Putin, zašto se obraća upravo Trumpu i njegovim biračima. Neće Amerikanci, a neće ni Evropljani da im pada tone životni standard, a da istovremeno odvajaju enormna sredstva, milijarde, desetine i stotine milijardi za finansiranje nekog rata u Ukrajini, koji je pritom gubitnički. Zapad ne može da ga dobije. I to je suludo i uzaludno. I Putin je rekao, ja znam da Zapad želi pregovore, želi rešenje, ali nemaju hrabrosti da izađu sa rešenjem. Dakle, oni ne žele, građani ne žele više da plaćaju za taj gubitnički rat, koji pritom i odnosi ogromni broj života, i tu je rešenje da se to, posle tog jednog, ja kažem, iscrpljivanja i mrcvarenja, gde Rusija izlazi kao pobjednik jer ima 3,5% ekonomski rast i sada je već peta ekonomija u Evropi, izvinite, u svetu, a prva ekonomija u Evropi pretekla je Nemačku po paritetu kupovne moći. Dakle, Rusija napreduje, Evropa pada, u Americi su problemi, migranti, Teksas, čuda. Ljudi to ne žele, građani to ne žele, Putin nudi neki izlaz i meni se čini, i Putin govori da će biti spremniji Zapad da na to da prihvati, i meni se čini da bi zaista realno bi bilo da na Zapadu, kako vreme prolazi, budu sve spremniji i spremniji na taj kompromis, a ako bi Trump dobio vetar u leđa, između ostalog i svojim intervjuom, mislim da bi on možda bio taj lider koji bi to mogao da uradi, ali ako ne Trump, onda u nekom doglednoj budućnosti bilo koji drugi, jer je to u interesu i Zapada i Rusije. Gospodine Bilbija, hvala najlepše na ovom, pre svega, opširnom i vašem viđenju cele situacije. Dobro, nije baš toliko opširno. Mogla je to i opširnije, ali sledeći put. Ali nismo imali, nažalost, više vremena. Biće prilike neki drugi put. Zaista ste nam podelili svoje cenjeno mišljenje sa našim gledalcima, pre svega. Hvala vam još jednom na tome.